ono kave sam nedlja. Jesu, ono sam ovom timu ovdje. Ja bi šef na tome. Ne bro, kao sam se. Idu sam tamo u Mariboru, donosim palačinke, rodo. Pa nama. Znaš kak kažeš? Pa ću se prvi. Pa to. E, nisi deo? Svega. Kako se? Idu dva dana. Idu ću vikend na dva dana. Na Omega, prvi dan, drugi dan, ne bude šta. A taj Beograd počeš da pomalo. Seven.